Ovdje imam 2 kg domaće muskantne bundeve. Prvo ću je preseći na pola. Evo kako ona izgleda. I zatim ću oljuštiti bundevu. I ovako očišćenu bundevu iseći ću na manje komade. I ovako ću iseći svu bundevu. Delove bundeve sa semenom očistite. Tako ćemo odraditi i drugu polovinu. Isečenu bundevu stavljam u šerpu. Očistit ću i iseći 3 šargarepe i 3 jabuke. Obzirom da su jabuke domaće i neprskane, neću ih ljuštiti. Samo ću ovako preseći i očistiti središnji deo. I jabuke i šargarepu stavljam u šerpu. U šerpu sipam 3 litre vode. Šerpu stavim na šporet da se lepo kuva jedno 30 minuta dok sve ne omekša. Sve se lepo skuvalo i omekšalo i sada prebacujem u blender. Tečnost neću prebacivati u blender. I sve ću ovo izblendirati. I ovako izblendirano vraćam u tečnost u kojoj se i kuvalo. Sve ću ovo promešati i iscedit ću sok od 1 limuna. Dodajem sok od 1 limuna i sačekat ću da sok proključa. Ovo je sada moment kada možete dodati šećer, ja šećer neću dodavati. Od momenta kada sok proključa, kuvajte 5 minuta. Pripremila sam flaše koje sam sterilisala u revni 30 minuta na 100 stepeni i sada ovako vreo sok odmah sipamo u flaše. I odmah flašu zatvaramo. I tako punimo dok god imamo soka. I flaše ostavite ovako da se postepeno ohlade i nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Pa ako vam se dopada ovaj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!